dobrodošli u moj novi video. Današnji video će biti malo drugačiji. Uglavnom, radi se o tome da radim review jedne aplikacije. Ne znam ni sama koja je aplikacija u pitanju, točno ne znam čemu služi, ali sada ćemo ju uključiti i vidjet ćemo čemu služi. Dakle, ovdje ću ubaciti ekran od mog telefona. Dakle, radi se o ovoj ovdje aplikaciji Pocket Pips. Ja ću sad ući. Znači, ovdje se ukuca ime, neka poruka i godine. Jedino što znam vezano za ovu aplikaciju jeste da mogu napraviti avatar sebe. Dakle, ovdje ću napisati svoje ime. Ovdje se valjda napiše neki status, ja nisam tačno sigurna, ne znam što da napišem. Gdje ste pičke stigo Zdravko Čolić? Idemo dalje. 17 godine imam, zvanično mogu da kažem jer sam pre par dana na... Evo ga taj deo, znači ovdje kreiram samu sebe, da vidimo body. Što se tiče boje kože, izabraću neku malo rozikastu, pošto moja koža je tako rozikasta. Ok, ovo je otprilike moja boja kože. Idemo dalje. Sada ćemo lice da dizajniramo. Koji je meni oblik lica, bože? Aj, neka bude ovo jaje ovako. Dobro, rešili smo oblik lica, sada ćemo kosu. Ovo ne bi trebalo bude teško, znači samo odem... What? Zašto nema moje boje kose? What the fuck? Frizura... Ova, ali onda nije mi to ta boja, bože. Ajde, neka bude ova boja kose. Ajde, može. Idemo dalje, šta je ovo? Buraz, nemam bradu, what the fuck, zašto sam ja ušla ovdje? Oči, oči su mi pa plave. Mislim, je li ova boja odgovara, nadam se da odgovara. Šta je ovo, what the fuck, zašto, šta se ovo... Alo, ženo, gdje ćeš, gdje gledaš? U mene gledaj, vidi. Neka bude da su mi obrve ove boje. Usta su mi... Sad je faktički mimiora. U buraz, šta sam uradila sa ustima? Kako mogu da ih vratim kakva su bila pre? Sada ćemo da se obučemo u neku trenerku, logično. A pa naravno, sad će da bude ono neka najočajnija moguća odeća. Obukla sam i neku običnu majicu, samo iste boje kao moj džemper trenutno. Ja najčešće nosim vojničke, pantalone, tako da to ćemo. Inače, šta nije u redu sa nogama? Da li su ovo Fush Superstar? Buraz, ako nema Nike patika, ja ću sad da ugasim ovu igricu. Okej, odlučili smo šta ćemo da obučemo. Šta je ovo? Shop. Shoe store. Ajde da vidimo, možda ovdje imaju neke dobre patike. Nemaju, logično. Cringe. Okej, šta se sada radi u ovoj igrici? Šta? Okej, ovo su izgleda grupni chatovi i vi možete sa bilo kim ovdje da se dopisujete. I ako instalirate ovu igricu ili šta je već, možemo da napravimo neki grupni chat pa da se mi dopisujemo pošto pričamo isti jezik, a ne ovdje da se dopisujem svojim... Šta je ovo? Privet. Ovi su neki iz... Koji to beše jezik? Ruski, ja mislim. I ova žena je lepa. Hoću ja ovako da izgledam. E, ja mislim da se ovi trenutno dopisuju. Ček, sad ću da im iskočim. E, Vhat iz Up. I ovdje mi se sad neka osoba javila. I speak Spanish, super. Sada ćemo da im kažemo da subscribe-uju na moj kanal. Subscribe my YouTube in la Rus. E, da vidimo da li će neko da... I am Italian, me English, I love Italy, me Russian, who speak Romaine. Možemo sad čuvati. Ajde, lepo vi da se subscribe-ujete na moj kanal. Da li su ovi ljudi stvarni? Ako neko odgovori na ovo što sam napisala... Alo, ne interesuje me, bre, odakle ste, subscribe-ujte se na moj... E, your nickname of YouTube is Enla Rush. Yes, oh my god. Izgleda da su ipak pravi ljudi. Ajde, vi lepo svi instalirajte ovu igricu i napravite neki grupni chat da se svi mi lepo dopisujemo. Ubacite mene, vidjeli ste koji mi je nickname, Enla Rush. Možete je naći u Play prodavnici, znači kako se zvaša aplikacija, Pocket Pips. Tako da svi koji instalirate, javite mi se na Instagramu, napravite ovdje chat da se svi lepo dopisujemo. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako želite još ovakvih videa gdje isprobavam neke nove aplikacije, obavezno mi napišite u komentarima. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!